knjiga, ono što mi danas zovemo popularno advertising, u moje doba kad sam ja bila kao u klinici ovde se zvala reklama ili ti EPP. Dakle, mnogo toga što ima veze sa grafičkim dizajnom, dizajnom, umetnošću, generalno primenjenom umetnošću do ovog posljednjeg projekta koji tičeš po pomoći. Bebina knjiga, da, to je sljedeće. Bebina knjiga, Radosnica i naravno naš ključni povod jer Sezam Buk je bio dovoljno srećan da Andriju, da tako kažem, definitivno ili delimično uhapsi od 2014. Jeste projekt ove zaista monumentalne slikovnice. Kad kažem monumentalne, zbog njenih dimenzija, ali postavljam tu veličinu te knjige, jer da sam ja prinčevi princeze u publici, ja bih žarko želela da u knjigu ušetam, a ova dimenzija knjige i način kako je ona napravljena to dopuštaju. Andrija je u potaji se jako dugo bavi muzikom, jedno 21 godinu, otprilike što objašnjava zašto sve koloristički tako lepo zvoni, tako reći, peva u ovoj knjizi. Oživeti jednog klasika na ovakav način u trenutku kada deca su okupirana digitalnim medijima, kada se mnogo prate video igrice i raznorazni filmovi, kada scenom dečije mašte dominiraju superheroji i bića isfabrikovane iz određenog mitološkog i nadnaravnog konteksta, pokazuje samo jednu važnu stvar, da kada neko bude tako veliki, kao što je to nesumnjivo bio Branko Ćopić, da stvori jedno večno delo u koga se zaljubljuju generacije sada već bile kad su bili mali baka i deka, ali i ove najnovije generacije nedvosmisleno kaže da je u pitanju klasik. Veliki izazov za jednog ilustratora da ježevu kućicu koja je i igrana i u pozorišnim postavkama, ilustrovana, priređivana na različite načine iz početka, ilustruje u svom duhu, u svojim očima viđeno, nesumljivo zaista, zaista priličan domaći zadatak. Ja ću ovde da stanem, jer ne bi valjalo da pričam mnogo i dalje, daću vam umetnika jer on je taj koji zaslužuje da čujemo njegovu reč, a umeđu vremenu, ono što je najbitnije, želim da se ovoj apsolutno fantastičnoj, najlepšoj i najpažljivijoj publici zahvalim što su u ovolikom broju došli i da im poželim da čitaju knjigu i s leva na desno i s desna na levo i od ozgo i naniže i naviše i da nateraju svoje mame ili bake, kao što je to uradio moj sin pre 20 godina, da im sašiju neke od ovih fantastičnih kostima i da uživaju i sami da budu gosti u ježevoj kućici. Andrej? Hvala. Ja zaista ne znam šta da dodam, a inače... A inače nisam najbolje da ću mogu da pričam, pogotovo ne o sebi. Strašno, ali to je takođe koncept bajke. Strašno, strašno. Ali najbitniji cilj moj je već ostvaren. Znači, vi što ste tu, već ste mi učinili toliko čast i plezir da je meni zapravo već osnovni cilj ispunjen, tako da sve ovo što ispred čega sada stojimo je zapravo nešto što će verovatno u narednim danima i godinama da vodi neki svoj život dalje. Ali sad na početku, na samom izlasku te knjige, ja bih teo svima da vam se zahvalim što ste uveličali ovaj dan i ovu priliku upravo za to. Utoliko više što ispred izdavačke kuće u kojoj radim Sezam Buka, danas nema nikoga osim mene, tako da ovo je zapravo jedinstvena prilika da se ova knjiga i predstavi. Tako da hvala vam svima još jednom za prisustvo i za... Thank you.